Mirjana Kulić i Lazar Čolić Zola imali su specifičan i skandalozan odnos u ovoj sezoni reality programa Zadruga Sadam Elita. Međutim, kako se približava kraj reality programa, upravo tako njihov odnos malo po malo postaje sve bolji i bolji, pa tako je Miksi molila Zolu da se pomira, on kaže njoj: ti izdrži još ovih 10 dana, mene pusti. Sve mi je razbijeno u glavi, nije sve kako sam mislio da treba da bude. Nema me nigdje, u čošku sam, ja samo čekam da izađem, govorio Lazar Čolić Zola Miljani Kulić. Ona kaže: neću te vidjeti, znači. Nemoj se ponižavati sa tim pitanjem više. Šta god bi počeo priča za tobom, nemam volju, govorio Lazar Čolić Zola. Što ne možemo da se pomirimo, govorila je Miljana Kulić. Ne možemo jer te ne volim više, razvalila si mi sve i najviše mi zla nanijela. Došao sam u miru, ti si opet krenula na mene i opet si bila kakva si bila. Rekla si mi najgore stvari i napravila si mi pakao, i to bez razloga, govorio Lazar Čolić Zola i otkrio Miljani Kulić da je više ne voli. To je šokiralo apsolutno milionski auditorijum, s obzirom da se mnogo pričalo o tome da će oni biti zajedno, da se vole, ali ovoga puta Lazar Čolić Zola Miljani Kulić direktno je rekao da je više ne voli i da nema više emocije prema njoj. Šta će biti kada se reality program Zadruga Sadam Elita završi? Da li će se probuditi emocije, ali su zauvijek nestale? I to ćemo da propratimo.